Ova počela ko Bugarin da daje manes. Ide. E, ide na intervju tamo u moje. Pa, ovo sad kad te pitaju. Jeli bre, ti znaš da je on oženjen? Znaš da će te tepa Kristina? Kristina, kad te dovati za tu periku crnu, kad počne da te vožnja... Misliš da ima još? Ima? Jeeeen, ti znaš. Napolju, e, napolju je druga priča, devojčica moja. E, a kad ćeš ti meni završiti, ona snežana te, a nije? Vaš je sad u fazonu. Ja sam ti pisao, ja to. Nisi, ne, ništa. Ja sam ti dala to bilo, ako ti neko nije uzao. Čekaj, Sniki, aj ti meni kaži neki Koliko si ti muškarac imala? Ajde, sad pitaš. Što ispituješ? Pa nećeš me ženiti. Moram, interesujem. Pa nećeš me ženiti. Pa ko zna, je. Čudni su putevi, gospodin. Ne. Kaži se. Ti si oženjen. Jel? Da. Tebi je to veliki problem. Vidim ti po očima. Pa nije mi problem. Nije? Pa vidiš? Ej, Kristina, Cerka si. Veličiš mi brano. Čekaj, šta te to viraš prvo kad izađeš napolje? Vidjet ću. Evo, danas sam išla da ne mogu. Mladi, ovo je moje. Šta što bo? Evo je, gospod. Vidiš da ja ne smanjim. Ti u redu. Evo, ne zaljubim se. Čekaj, ih zaljubim. Sve šta, možete tebe što ide? Sedi tamo, preko puta da te gledam. Kako je li bre, ti znaš da imaš te to važe ko jedna kolumbijska porno glumica? A neko, imam ti ove. Dobro. Imam ovu gazu. Dobro, i velika je data. Ne, imam male. Imam ne male kuće. Stavi tu ovdje. Važi, stavi tu pa ću da stavim. Prva pomoć mora da je u kutiji zbog prašine. Stavi tamo ko sebe pomoć. Okej. Čuješ me, Snežo? Jesi ti to vidjela od one porno glumice, tu zavis ispod sisa i po nogama, pa se stavila? A to sam tako... To sam stavila tako, ti se ja sam... Ti se bojiš zbog žene. Kako bi zvezila? Ti si gledala pornić i vidjela tu te to vazi na pracala. Pusti jedan, vidi šta je to vlači, šta sam vas bez obraza kada. Djevojka nikad neće imao žlaka, ti je došli... To sam bez veze uradila. Ma ne, ne, bez veze si uradila. Ali? Daj da vidimo, ajde. O, to je ispod sisa kao, kad se njišu sisa, vidiš, kao i zavisi to da radi. Pa, ovo trebam da prekajem. A Ivan, svaki koji pegla ne. Mora da osvane na kozu, da se zna da je on najbolji. To sam uradila, ne znam. Koliko si bila s Ivanom zajedno? 3 mjeseca. Ja, i već si ga na kozu stavila? Ne, bila sam pijana, pa sam išla da se već Ovo je hit. Ko je ovo šifra? Narode, odmarajte. Hoće šetati ili neće šetati? Hoće. Misice. Ona? Kak' ona je sada se zablenula po... Kada u šali na vrat? Neki, pazi. Ne, brine se, ceki je tu, vidi je kako. Znam da ti glavu gleda se, taj je zajebano urazio. Ova? Taj je ludilo mozge. Vidi je kako gleda, guta! Ti si gutačica, flamena. Ne, a koliko ima crne oči da